Uživo. Ja ne znam koliko emisija realno kod nas i emituje uživo, osim vesti što znam da idu uživo. Ovo je jedna od retkih emisija koja ide uživo i uvek kaže da krenem Bogu pomoći i ove večeri, ali bit će uvek to dobro. Kao uvek kaže, bude dobro, bar do sad je bilo okej. Okay. Nas će biti večeras, jer ste vidjeli najavu da večeras ćemo predstaviti film o Džeju koji se toliko dugo čeka. Film se zove Nedelja, premijera je 18. 16. Da, pa. 16. 16. Znači sljedeći utorak, zato ne bi ni mogli sljedeći utorak, tako da je sad super. Vidjet ćete premijerno inserte iz ovog filma, film od koga se mnogo očekuje. Kada si napustio Džek? Koliko je prošao već? Tri godine. Tako je. Tri godine, Bože, ne mogu da verim. 6. decembar. Eto, tačno skoro, evo, baš tri godine. Vidjet ćete kako je izgledalo snimanje, čućete priče iza kulisa, što se kaže, vidjet ćete prvi neke inserte i pevaće se večeras, pišite nam, ispunit ćemo neke muzičke želje, vidjet ćete ljude koji se pojavili u ovom filmu. Ajmo, veliki aplauz za moje goste, da pretrčimo ovako. Kusa, naravno, igra Džeja. Da, od kad sve mi više ličiš do Džeja. Pa znam, ali sad si... Da, jer od kad sad si zbunjen i ti je. Zbunjen sam, da, sve više, vratno i tebi u glavi sad se to prebacio. A pazi, igrom slučaja, znam da si ti znao i u početku, znači malte ne, kad sam dobio ulogu i nije ti bilo jasno sve dok nisi video trailer. I moram da pohvalim, stvarno sad će mi glumci, evo, vi iz branše recite, ko je radio casting Starovski dan kap. Boban Dedeć, veliki pozdrav za njega, da. Ne, kad bi me neko pitao kao ko bi mogao igrati Džeja, ne znam iz prve koga bih stavio, kao ne znam nija šta bih gledao, ali svaka čast. Mene su ljudi pitali, jel si imala stvarno osjećaj da igraš sa Džejem? I zaista na trenutke jesam. Mislim, zaista nekako malo je bilo čudno. Ja sam sam sebi bio čudan, brate, kad ono... Kad uđem, šminka kostim, znaš, i kad me to srede sve, ja gledam, znaš, sam sebi bio čudan. A i nešto ima iznutra isto, tako da... Da. Ali to je baš zanima, aj pričat ćemo, jeste si vas... Krv tu, pa dobro to, ali negdje i putanju, tu muzika, ples, ali... Jeste se znali ti, Džej? Mislim, ono, jesi bio blizak ti ili više ono iz posla? Ma jo, gledao sam ga na televiziji. Okej, dobro, pričat ćeš mi te detalje, znam da ima nevjerojatnih podataka vezano za celu ovu priču. Maša, ti igraš femme fatale. Dorčola, znači ženu za kojom su svi uzdisali, neostvarenu Džejovu ljubav, negde neku njegovu fantaziju. Kako si se ti spremila za to? Jesi videla sliku te? Pa imala sam neku sliku, ali... Nina, je li tako? Nina, da, jedna fatalna devojka se Dorčola i obično se u glumi kaže da sluge igraju gospodara, tako da nekako u tom smislu ništa ne bih mogla bez... ovih momaka i ostalih koji su u podeli, ali svakako imala sam tu mogućnost, pošto je jedini fiktivan lik u priči, da nekako crpim inspiraciju iz više nekih izvora koje sam ja birala, tako da je bilo jako interesantno i lepo raditi. Dobro, je čući još neke detalje. Antoni je tu pored tebe. Antoni igra Džejovog prijatelja, prevaranta. A dobro. Mislim... Uličnog psihologa. Uličnog psihologa, čovjeka koji se snalazi. Tako je. Jel tako malo? Na više načina. Šibicarenje. Jedan pogotovo, ali i više načina isto. Ko vam je, ko ti objasnio oko toga? Pa imali smo sreće i mogućnost da učimo od pravih ljudi, od pravih majstora. Jesmo da kažem njihova imena, ali pozdravljamo ih ovom bregu. Znači, to su ljudi koji to rade, koji su u tom.
Dobro, naravno, ne treba predstavljati desnu stranu, posebno Mina Kostić, Acko Mizirović, prijatelji, jel tako, drugari. Srećna Nova godina, srećan Božić, svima puno zdravlja, puno ljubavi, sreće, želim i da nađu mir, eto. Da, meni je bila čast, ja sam se družila sa njim, radila. 20 i nešto godina smo se znali, Acko se duže zna, naravno. Ali to je stvarno jedno lepo iskustvo i to nikad neću da zaboravim. Mnogo sam naučila od njega i uvek je u mom srcu. Ako me neko pita kakav je bio Jay, on je bio ljudina. Eto, to je. Dobro, to će svi negde reći. Mislim. Manje više, Acko. Imala sam tu čast da snimim. Znači, prvo ti je odmah asocijacija, kažeš Jay, ljudina. Ljudina, da. I imam mega hit koji sam snimila sa Jayom, to je Slavija. Hoćemo li to možda čuti večeras? Naravno, antologijska pesma koja će da ostane. Žao mi je što nismo uradili spot, ali uradit ću spot. Nešto ćemo već... Pa evo imaš Jay za spot. Pa naravno, je, bravo! Mislim da je Mića Softić i krivi za tu Slaviju. Ne, ja sam predložila to Marini. Ja sam imala želju da snimim to sa Jayom, jer kući sam ležala onako i negde sam čula tu pesmu, bila je mega hit. Ja samo čujem Jayov glas. To je bila italijanska, Senca, Đaka i Kravata. Jayov glas i moj. Ja kažem, Marina da snimam, kaže... Pa Matos kaže, to je veliki hit. Ja kažem, pa kakve veze imaju, ovako imamo sve obrade, mislim, u čemu je problem. I onda su napisali, Slobo Marković uradio, naravno, aranžman, Marina tekst i to je stvarno... Antonije, što znači Senca, Đaka i Kravata? Bez sakoa i kravate. Aha. On dođe kod svoje... Ali mi smo pobedili. Zato što ima italijanske krvi, zna to, zato ga pitam. Znaćemo, znači, nešto, ako ne znamo neke izraze, to je italijanske, okej. Acko, šta bi, sve tebi prva asocijacija na Jaya? Pa vidi, ja sam više provao sa Jayom godine nego sa familijom svojom. Inače sam ja došao iz Podgorice, sam otišao u Sarajevo, iz Sarajeva u Beč i Jay mi natirao da dođem iz Beča, da se vratim u Beograd. Ja sam bio nekih od 86. malo nešto, pa 90. i onda od 96. kažem, ja sam živio mnogo dobro i radio po celoj Evropi. On mi kaže, Johnny, šibri za Beograd, šta ćeš ti ovdje, kaže. Iz Beograd sve ide kao što jeste bio i pravo i naše je druženje bilo svaki dan faktički. Ma, to je ludica. Mnogo toga, mogo bi da napišem. Smisli mi dve, tri jake, ovo je sad uvod da posle pljuneš ono to će preneti novine kad kažeš nešto baš to jako. I Zlata Vidović igra futu. Da. Pa eto, mislim, to je zaista jedna milion uloga što se kaže, veličanstvena čovjek koji zajedno sa Marinom stvorio... neke od najljepših pjesama, ne samo Jayevih, nego inače na našoj estradi. Mislim da ne postoji pjesma uz koju nismo zaplakali ili razveselili se ili ne znam nija. Se napili, slobno kaže. Napili se, odbolovali, preboljeli nekoga. Tako da je to antologija jedna velika, zaista. To je ono, ja mislim da su Futa i Marina film poseban za sebe. I čitav taj njihov susret, evo Kusa je bio kad smo to snimali, Mica, on i ja, taj susret Jaya sa njima, to je zaista nešto... što je okrenulo njegovu karijeru i nama dalo priliku da čujemo te pjesme i da ih zavolimo i da nekako uz njih i ostarimo i zavolimo i prebolimo i rasplačemo se. To je zaista jedno usmeno i pismeno predanje koje će ostati dugo za nama. E pa dobro, lepo snapredu. Ja bi sa ovom prilikom da pozivimo Futu, naravno da mu poželim sve najbolje u Novoj i Božić. Znam da mu je teško, ali Futo, volimo te, najbolji si... Uradi neku dobru pesmu. Predružujemo se, pozdravima. Evo jedna pesma za početak. Ko otvara? Hoćeš ti, Jay, mislim iz filma ili Mina? Ko će da počne? Hoćeš nedelju? Ajde. Si tu mikrofon? Ajmo pa da. Ajde. Poslije da otvorimo jednu pa idemo onda lagano. Spremite se za inserte koji dolaze. Odmah ovo je najskuplja. Šta da kažem ocu kad me pita? Ne znam s kim sam, kako sam, šta radim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim. Šta da kažem majci što me nema, da se javim u dom, da je svratim. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je rastužim, da je bol
ove pričini. I nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Nedelja, a više vas ja zadrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema. Daleko negdje sam, na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Da kažem ocu kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim, šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bole pričinim. Nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene vaš sin se sada sprema. Bravo, Kusto! Brate, trebalo je odmah ovo da peš, a ti Beat Street, ovo ono, brate. Sve u svoje vreme. Sve, i čak, vidi, jedno je kad si mlad posle, brate, moraš da sazriš da bi ovo peš. Pa moraš neke stvari u životu da prođeš. Pa na našu sreću, a na Džeju radost, onih je jako mlad prošao i taj period doma i kasnije ulice, što ćemo mi ovdje u ovom projektu, u filmu o njemu vidjeti na filmskom platnu. Zaista mu nije bio lak život u detinjstvu i onda je zaista mogao tu emociju pravo i da donese mlad. Ali ja mislim, to rodišnji sa tom farbom, još ako si to doživeo, živeo, to izlazi, tu ne može. Dok smo snimali film, imao sam kontakt sa njegovim drugarima i baš sam zvao ovog Zdravka. Pozdravljam ga ovom prilikom. Zdravko, mi je zvani Čola. Da, zato se družio s njim bukvalno njegove pete godine. Kaže, ja sam u jedinišu u kuću, ono, znaš. Ja kažem, Zdravko, bre, a kako je, bre, Jack imao, bre, onako, znaš, boju, ono, i to. Kaže, on, pa on puši od pete godine. Znači, to je neki recept za taj glas. Pozdravljamo Miću Softića. E, Biće je Miće, da, on si je snimio nešto za ovu emisiju. Da, vidjet ćete posle. Ali ajde, prego što vidimo taj insert o kom se dugo priča, da vidite stvarno kako to izgleda. Jedna mala rubrika kreće, krenut ćemo od ove strane. Znači ovako, imamo ovdje razne Džejove pesme u šeširu. Može. Antonio, krećemo od tebe. Od mene. Znači, izvučeš pesmu i moraš pantomimom da je objasniš. Samo to. Dajmo, dodajmo. O, lako je njima, oni su glupi. Nek bude šešir kod Maše. Pa ništa, brate, vi ćete pevati. Ništa, ja ću da igram. Ti žigraš, pa normalno. Ajmo. Dobro. Ajde, da čujem. Ja sam vidra. Šta? Četiri. A ritam vozi. Četiri reči. Pola. Deset. Četiri reči. A ritam vozi. Ne. Šta je prva reč? Čekaj, ne znam ja, čekaj. Dobro, on je malo italijanska priča. Ne, dobro. Ima je. Ajde. Brata. To je jedna pjesma koju niko ne zna, sigurno. Neko saznaćemo. Kuc. Gotovo je. Ne budeš ti došla u... Kucno je čas.
Uspori malo sudbinu, sestro. Ne. Ne. Četvrta reč. Reč po reč. Četvrta reč, dobro. Četiri ruže. Četvrta reč, kuc. Sat. Okreće. Kazaljke. Kazaljke. U šta ste me uvalili? Ovo se zove kaži na kraju. Najgore. Oje. Rada jutro, pola pet. Ma Džejova pesma. Da, ma Džejova, da, sigurno. Mi da spava cijelo sve. Kako se zove? Kako se zove ta pesma? Kaži, ajde. Četiri kusno je posljednji čas. Ne znam nikad. Kusno je posljednji čas. Ajde, vadi sljedeću. Vadi sljedeću. Ovo možda i nije njegova pesma. Vadi sljedeću. Bojte se. Vadi, nismo majke. Ne znam, ti izlati. Pa ti izlati. Čekaj, da li me to šešir s tim? Pitanje. Da nije neki šešir sa zečajima nešto. Ajde sad. Je to pesma? Znaš što? Ajde sad. Ne znam, ne znam ni ovo, ali... Čak, dajim šta je, dajim šta je. Uvalili ste ognjene, ognjene uvalili ste nešto. A da, što jeste, gdje je u redu? Ajde, pokaži. Pa restart, ajde. Sunce ljubavi. Kiša, hladnoća. Koliko reči? Života je žena obeljala. Evo ga, pa rekao je. Preko si. Preko si. Šta si rekao? Kiša. Kiša. Mrak. Mrak, mrak, brate. Hajde, Maša, sa bravo. Zabazi. Na ACDC, Thunderstrike, mrak, mrak, idemo Maša. Ajmo Mašo. Ao, brate mili, Mašo da vidim kako ti, bravo Antonio, stašao si se. Jedva. Okej, jedva. Ovo je ovo, nakon nam je štaljke. Okej. Pet reči. Prva reč. Neću sad ružu. Bravo, a još jednu Mašo. E, vidiš kako Maša dobro glumi. Ajde još jednu. Ja sam mu rekla, gdje će sad moja ruža. Bravo, bravo, Maša, odlično, vidi, ne zna gdje će to. Super. Aj sad. Pa da je ona na FDU položila s desetkom pantomimu. Ja. Okej. Dobro. Tri reči. Prva. Idu na vlaže, ako ti kaže. Vetrovi melome. Vetrovi melome, bravo, Maša. Kida, ajde, kuso. Sad ja. Malo da se podsjetimo, Jerry Pesa, postavljamo birati najbolju po vašem ukusu, ali... Sve vrhu. Sve, stvarno ima to. Ovo je mnogo lako. Ajde. Ajde. Dve reči. Prva. Do godine bić. Prva. Prvi. Prva. Jedan. Jedan. Jedan, dva. Jedan, dva. Ajde, daj još jednu, čekaj, ajde, daj. Obori ih igrata. Ajde, o Bože, Bože, ovo je baš, pa kad te oči, oči. Pa ja sam rekao. Pa kako dževe pesme da ne znam, mislim. Lele, šta je ovo? Ajde, lele, lele. Okej. Četiri reči. Četiri. Prva, druga, treća, četvrta. Četvrta reč. Prva reč. Kaži prst. Uspori malo sudbino sestru. Bravo! Bravo! Ajmo! Ajde, vidim tebe, Mina. Idemo, dobri ste. Dobar gas, što bi rekli mladi. Dobar gas. Pa ovo je bilo već. Bacit što je bilo, nećemo. A, druže, sve se pomešalo. Pa da. Ovo u četiri polaka. Skarpa je ispucao sve. Kucao četiri. Četiri reči. Dobro. Da. Prva. Prva. Usne. Nijede usne se ne ljube same. Bravo. A, si objasnila mi! A, kako ljubi se? Pa same. Šta je same? Ljubi same. Ajde još jednu, dobro. Nijede usne se ne ljube same. U redu. Dobar da ste pogodili. Pet. Sve hitovi, brate. Sunce. Koja je to reč? Svemir. Koja je to reč? Sanja. Znam ja. Mogu ja? Pet reči, može. Noćas mi se ne spava. Bravo. Pa čije bilo spava, ajde. Ja samo ne znam šta je popisao pesmu. Bacite te koje su bile. Šta ima to kopanje? Ovo je bilo. Bilo, sve je bilo. Pa to što je bilo baci. Sve je bilo, majke, pa šta je? Druže. Ja sam inako čoravelo mile. I ovo isto je bilo, pa nema ove sve. Pa ništa, gotovo, sve se pogodili. Sve se pogodili. Pa nema ove sve. Daj, Zlata Dišačka, daj gluma, svi kako glumi ovo, čekaj. Izaberi neku koju hoćeš koja nije bila, ajde. Evo, čekaj, sad ćemo probati. Izvuko je. Bilo je, bilo je. Da. Treba ste bacati te što je bilo. Izvuko se pesma. Čekaj, čekaj, sad ćemo. U njemu će smo sve ispucali šešira, brad. Pa ne vidim. Evo. Ajde, da vidimo. Kažu tebe da si odličan glumac. Da, da. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Dobro.
Peta reč. Peta reč. Pet reč. Peta reč. Zar ja da ti brišem suze? Pa idemo. Maša, ti se povodila. Maša iskidala. I kuca, bravo. Ajde, Ačko, i ti jedno i da idemo da vidimo konačno taj teaser, insert iz filma premijera 16. Znači, da ne omaši. Ja sam mislio što 18. ali znači 16. Ja sve datuma. Sve, može. Ajde. Jedna reč. Lubenica. Bravo. A ja krenula mina. Daj mi mikrofon. Daj mikrofon, daj mikrofon. Ajde, kao uvod za... Odmah po glavu.